da bi bilo difícil. Kao što ste videli, u fokusu premijernog objektiva bila su najnovija dešavanja iz prestonice, a u fokusu domaćih, ali i stranih medija, u protekla 24 časa našli su se oni. VIP Online. Lepe vesti stižu nam iz porodice Jasne Šekarić. Višestruka olimpijska, svetska i evropska prvakinja u streljaštvu podelila je lepe vesti na društvenim mrežama. Jasna se naime oglasila iz Egipta i postavila fotografiju sa unukom, koja je raznežila sve. Dobrodošla na svet Sofi, navela je ona u opisu slike. Nadam se da ćeš mojoj Leji doneti isto toliko radosti i lepote koliko je i ona u moj život. Do zvezda, novi život, moja krv. Dodala je Jasna dok su se komentari oduševljenih pratioca nizali. Pevačica Katarina Grujić srećnija je nego ikad. Ona i njen suprug, fudbaler Marko Gobeljić, za koju nedelju ostvarit će se u ulozi roditelja. Za bebin dolazak sve je spremno, a zaljubljeni par s nestrpljenjem iščekuje dan kada će njihova porodica postati bogatija za još jednog člana. Pevačica je nedavno otkrila da na svet stiže devojčica. Da je polako ušla u deveti mesec trudnoće, Kaća je otkrila na svom profilu na Instagramu, objavivši set najnovijih fotografija. Anđela Ignjatović, poznatija kao Breskvica, izazvala je pravu buru na društvenim mrežama, snimkom koju je objavila, a zbog poruke koju je napisala, mnogi su pomislili da se udala. Naime, dobro je poznato da je Breskvica nedugo nakon raskida sa vojažom uplovila u vezu sa novim dečkom, sa kojim je i dalje, a njen najnoviji video na TikToku fanove je naterao da pomisle da su svoju vezu podigli na još viši nivo. A sa domaće javne scene selimo se na svetsku. Nakon pregršt spekulacija koje su svetski mediji objavljivali tokom meseci unazad, sada je postalo kristalno jasno. Lionel Messi je ponovo laureat, a njemu je ovo sedmi put da dobije ovo laskavo priznanje. Za ovogodišnjeg dobitnika Zlatne lopte bilo je nominovano čak 30 fudbalera, a većina svetskih zvezda, što aktuelnih, što bivših, dali su svoj sud ko zaslužuje da se okiti ovim priznanjem. Tužne vesti dolaze nam od strane jednog od najpoznatijih svetskih brendova. Naime, Virgil Abloh, dizajner muške odeće za Louis Vuitton i osnivač Off-White-a, umro je od kancera, navodi se u objavi sa njegovog verifikovanog Instagram naloga. Imao je 41 godinu. Brojne poznate ličnosti i sveta modelinga oprostile su se od dizajnera, među kojima su Bella Hadid, sestre Kardashian i mnogi drugi. Nova radna nedelja sa sobom donela je i nastavak uzbudljive priče o turbulentnom odnosu porodice Kadić u jučerašnjoj epizodi pod nazivom Izgovor. U susret večerašnjoj, koja je na programu televizije Pink od 21 čas, mi vam u premijernim minutima koji slede donosimo razgovor sa Kristinom Kadić, odnosno Anom Savić. Ličnost dana. Srpska verzija najgledanije sapunice svih vremena, Dinastija, svojim dosadašnjim emitovanjem pomerila je sve televizijske granice. Osnovna nit ove porodične priče, ljubav, drama i intriga je okosnica iz srpske verzije Dinastije, koju režira Nenad Ognjenovića, koju gledate na televiziji Pink. Posetili smo radnu ekipu koja već mesecima vredno radi na ovom izuzetnom projektu, te smo razgovarali sa manekenkom Anom Savić, koja se po prvi put oprobala u glumi, te nije ni sanjala da će modnu pistu zameniti glumačkim poslom, i to glavnom ulogom u planetarno-popularnom projektu. Sad se dobro snalazim, u početku nije bilo baš tako jednostavno, ali vremenom sam ušla u lik i sad mogu da kažem da mi je sve lakše i lakše. U seriji tumači lik Kristine
Ane Kadić, velike suparnice Aleksandre, koju tumači Marija Karan. Pa kako se u seriji bore jedna protiv druge, te ne ilaze na mnoge prepreke, zanimalo nas je koliko ima Kristininih osobina u Aninom privatnom životu. Kristina je jedno nežno stvorenje, a opet s druge strane u sebi ima dovoljno snage da se izbori sa svim nedaćama koje ih snalaze, porodicu Kadić i nju, naravno. Tako da, šta ja znam, ona je takođe vrlo privržena porodici, svom mužu. Glumačka ekipa na setu za Anu je, kako kaže, velika podrška i vlada prava porodična atmosfera. Pa meni nisu nešto naporni, pošto, evo, kao što imate prilike da vidite, mi smo ovde se svi veoma zbližili i nekako mi je, set mi je nekako druga kuća postala. Tako da, kad provodite vreme sa tako dragim ljudima, onda vam ništa ne pada teško i naporno. I zaista, radujem se svakom novom snimajućem danu. Jesu, da, oni meni stalno daju savete. I zaista, zahvaljujući njima, sam se ja i opustila i uspela da uđem u taj lik. Nekako, brzo sam uspela da prevaziđem tu početničku, da kažem, neku tremu koju sam imala u početku, jer prosto, mislim, počinjete da radite nešto što niste do sad imali prilike i onda svakako da je i trema bila prisutna i nesigurnost i zahvaljujući njima i njihovim savjetima ja sam to vrlo brzo prevazišla. Razgovor smo priveli kraju kako bi glumicu vratili na set, a vi već večeras od 21 čas gledajte novu epizodu Dinastije. Iako mediji ovih dana pišu o njenom odnosu sa bivšim supružnikom, o drami sa, pa neki bi rekli, njenim bivšim momkom, sa čim se ona ne slaže, o toj drami priča se i piše, naročito zato što je u nju uključena i jedna njena koleginica. A mi ćemo vam reći da će njena publika uskoro sa njom pevati njenu novu pesmu. A na snimanju spota za istu bili smo i mi. Ispred premijernog objektiva. Proteklih dana pevačica Kristina Kija Kockar našla se na meti sedme sile kada je u pitanju afere između gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića i pevačice Tanje Savić. Kako su se u medijima spekulisale razne verzije ove priče, mi smo posetili Kiju na snimanju njenog novog spota za pesmu Da li si dovoljno lud da meni kažeš da i razgovarali na ovu temu. Uticalo jako i bilo mi je krivo što sam jedino ja demantovala, pa kao je nešto si čute, kao ja pričam o tome i onda sam shvatila što sam ja budala i to je to. Ali nas je zbližila mene i Draška, sve to, tako da se čujemo svaki dan. Rekao mi je celu istinu, upućena sam ja u sve, tako da ne onda upućen, ja sam upućena, pošto nisam ja bila deo toga. Sve mi je ispričao i čujemo se svaki dan, tako da hvala novinarima što su razrešili naš sukob i zbližili nas još više, tako da to je to. Oko nebo je, znam za sve. On je taj koji je spustio loptu, tako da verovatno je bio kriv kao nešto, ali rekao je ovako će grehe, tako da vidjet ćemo što će se desiti. Ne postoji nikoga treća strana, postojimo samo Draško i ja. Eto, to je to. A ko je dovoljno lud da njoj kaže da? Draško? A moram da se izjasnim to što se čovjek zvano, znači koliko god sam ja bila ono... javno mi se izvini, ovo ne vredi, ja rekao si pregledao glavu čoveče, rekao pišeš neke stvari koje se klapaju sa onima što ja tebi pišem, ali jer sam vrlo bila oštra i ja posle onih poruka da je meni neko napisao ja, ali on očigledno ne znam što se dešava, previše je fin, pa on je ova pesma je za njega. Ova pesma, evo, posećujem Draška. Pa ja sam očekivala to odmah. Odmah sam očekivala, normalno, on je čovjek koji je poželjan svim mojim drugaricama, ali ja jednostavno stvarno ga tako ne gledam. I playboy voli žene i tako dalje. Živi taj život rock'n'roll. On je slobodan, ja sam slobodna.
ali ovaj, zaista među nas nema ni, nije nikad u životu ni dao tako, više me gledao kao neko štićenic, onako gledao me kao malo vode na dlanu, ja sam kao mala i kao nema neko da dira u tom smislu, nije me gledao u takvom, niti mi je davao neke znake, možda treba se zapitam, ali uglavnom super je ispao prema meni, cela ekipa. Pa kako nam je otkrila šta se krije iza brojnih naslova na ovu temu, Kiju su takođe povezivali sa pevačem Acom Lukasom, sa kojim je ostvarila uspešnu saradnju, te se usled njihove zajedničke turneje spekulisalo kako se između njih dvoje rodilo nešto više od saradnika. Ja sam rekla da bih volela doživotno da radim sa njim, doživotno, i atmosfera je bila vrhunska, publika vrhunska, osvetljenje, stage, band, sve, organizacija. Međutim, morat ću da nastavim sama, ali imat ćemo sigurno definitivno neke nastupe, možda čak i za pravoslavnu novu godinu. Razgovor smo priveli kraju kako bi se Kija vratila snimanju poslednjih scena za svoj novi spot, a sledeće druženje zakazali kada njen album Prvenac ugleda svetlost dana. Vidimo se i sutra od 11 časova u dobro poznatom terminu rezervisanom za najnovije priče o poznatima. Vidimo se odmah nakon novog jutra i najvažnijih vesti iz zemlje i sveta. Današnjih emitovanih priča možete se podsjetiti na našim društvenim mrežama dok vas najnoviji hitovi očekuju na talasima Welcome to Fun Radio. Hvala vam na pažnju, poštovani gledalci. Želim vam prijatan ostatak dana uz program Televizije Pink. Doviđenja!